znaš, ne smiješ telefon, ima padne negde. Ne znam šta gori London. I dobrodošli nazad, danas dobijate jedan zanimljiv video. Imam sestru Milicu i ona je dobila vizu za Englesku i došla je da me posjeti. Milica je pročitala sve Harry Potter knjige i veliki je fan franšize. Pored toga, ona nikad nije bila na Harry Potter predstavi u Londonu, a imala je veliku želju. I danas će moja sestra napokon ispuniti sebi tu želju. Ako niste znali, u Londonu postoji oficijalna predstava posljednjeg dela Harry Pottera koji se bavi životom nakon snimljenih filmova. Radnja se vrti oko dece originalnih likova Harrya, Rona i Hermione. Vladan i ja smo otišli tamo pre 2 godine i bili smo oduševljeni. Harry Potter i ukleto čeljade. Uzet ćemo program. U ovom videu ćemo vam nas dve pokazati i ostale Harry Potter stvari koje možete da obiđete u Londonu. Počinjemo od onoga zbog čega je Milica danas u Londonu. To je pozorišna predstava koja se igra u Palace Theatre u samom centru Londona i London je jedino mesto gdje se ova predstava igra u originalnom formatu, a to je u 2 dela. Svaki traje negde 2 sata i 40 minuta sa pauzom. Dakle, ako idete na oba isti dan, to je 6 sati u pozorištu. 6 sati. Vladan i ja smo tako i otišli i naše iskustvo je da je to previše odjednom. I moj savjet je, ako već imate malo više vremena u Londonu, da podelite to na 2 dana. Milica je čak odlučila da kupi kartu samo za prvi deo jer smo malo ograničene vremenom. E sad, koliko to košta? Ja kad sam išla, platila sam 25 funti po delu. To su bila najgora sedišta, skroz pozadi na balkonu, ali skoro sve se lepo videlo. A za Milicu smo ovog puta uzeli bolja sedišta koja su bila 35 funti. Sada vam kažem što mi je ova predstava bila toliko posebna, to su efekti. Ova predstava ima neke od najneverovatnijih pozorišnih trikova koje ćete ikad vidjeti. Znate one scene iz filmova gdje se Hermiona ili Ron pretvaraju u neku drugu osobu uz pomoć Polyjuice Potiona, gdje bukvalno postanu druga osoba u 1 sekundi? E, u ovoj predstavi se to dešava pred vašim očima. E sad, ajde da vidimo kakvo je iskustvo bilo Milici. Jesi li uzbuđena i šta očekuješ? Jesam, jako. Osnovno, pa šta mogu da očekujem od predstave, bit će super. Da li ti je trip da nećeš da ih razumeš zbog akcenta? Pa jeste. Jeste i plašim se kako će mi biti sedište, da li ću lepo sve da vidim. Nadam se da ću sve da vidim. Važi, ajde onda uživaj. Hvala. Sve ukupno, kako ti je bilo? Top. Žao mi je što nisu ostali na drugom delu. Jel? Brutalno je, ja sam oduševila. Šta ti je bilo baš cool? Pa ne, meni su, ne znam, ti efekti to, baš mi je brutalno. Svidjelo mi se isto to što su magični trikovi jako dobri. Mislim, stvarno, uopšte ne može da se ukapira kako oni to rade. Od tog nekog napitka kako se za pretvaranje, onda je od štapića, svetlosti, svašta nešto, baš je brutalno. To mi se najviše svidjelo i mislim da to dosta stvarno i doprinosi. I sviđa mi se napred, pošto sam ja sedela skroz gore, imaju dvogled, ali nisam imala sitno, moraš da imaš jednu funtu da ubaciš i možeš da koristiš dvogled sve vreme. I to mi je baš super. I svako sedište ima svoj dvogled? Ne, na svako drugo sedište. Ali, na primjer, u mom redu su bila sva, niko nije uzeo. Kakvo ti je bilo mesto? Super mi je bilo mesto, stvarno, tamo sam bila u sredini. Pa G15, eto neko za preporuku ako bude kupovao kartu. Baš sam bila u centru i mogla sam sve da vidim, celu binu i bilo je dosta praznih mesta. Bilo je, ja i Vladan kad smo bili, bilo je sve puno. Pored mene je 4 mesta bilo slobodno, ali meni nije bilo interesu da se pomeram, ali sam jedno bila onako, bacila sam oko na njega i nisam, bilo mi bez veze, niko se nije pomerao, pa meni je bilo bez veze, sad ja se pomeram dole u onoj kao loži. Trebalo je da odeš u ložu? A nije, znaš, ugasiti svetlo i onda sad, znaš, ne smiješ telefon i onda padne negde, znaš, onda mi nije bilo. Ali zato što mi je bilo okej mesto, da mi je bilo lošije mesto, onda bi se vjerojatno ja negde pomerila. Jesi imala dovoljno prostora? Jesam.
To mi nije bio problem. Šta je moglo da se kupi? Sladoled je bio, to znam, kokice neke u nekom malom pakovanju i to, šampanjac, tako, nema kafe, nema ništa toplo, ima alkohola, ima sokova, tipa kola i tako to. I bilo mi je super, imali smo pauzu od 20 minuta i moglo je da se siđe da se puši. Ali te, na primjer, ovde te puste, ako možda pokažeš. Znači u ovom boksu budeš. A gift shop ima bolji. Videla sam bolje. Ovo nije nešto specijalno, okej, lepo da se vidi, ali nije ni veliko, nije... Jesi razumela šta pričaju? Jesam. Iznenadila sam se, dosta sam razumela. Znaš, ima neke stvari koje nisam razumela, ali skontaš pojentu, ali dosta toga sam razumela. Da li je isto kao knjiga? Jeste. Samo što, na primjer, u knjizi oni to detaljno objašnjavaju kada Albus ode u školu, pa kako to privikavanje, pa kako ga izaberu, pa sve to. Znaš, baš onako detaljno, a ovde samo prelete. Ali suština je okej, mislim, to je to. Ne znam šta gori London. Da li se može ući sa rancem? Takođe, ako imate stvari, možete da uđete sa stvarima, nije problem, samo pregledaju na ulazu. Ja sam viđala ljude da su imali torbu kao ceger i plus ranac pored toga i ništa nisu rekli, pustili su ih, samo su pregledali da vide šta ima unutra, sve je dozvoljeno i vodu možete da ponesete i grickalice, ništa vam ne brane, tako da je to plus. Samo ne smije, na primjer, da se gricka u toku predstave, da se ne bi pravila buka, ali na pauzi smete slobodno. Znači niste primorani ništa da kupujete unutra. Je li vredno para? Vredno je. Ja bih dala... kažem, išla bih na drugi deo, čak bi platila bih, na primjer, i za bolje mesto. Mislim, kažem, moje mesto je bilo sasvim okej, ali ako nema to u opciji, platila bih za bolje mesto. Zato što, na primjer, na ovu predstavu dolaziš jednom, vredi da se potroši. Da li je ovo najbolje Harry Potter iskustvo u Londonu? Pre nego što smo došli, ja sam bila pozvana kao, pa ne moramo, znaš, ako nemamo vremena, nije sad ni bitno da ja potrošim 3 sata na ovo. To je, svi uglavnom, kao sad treba 3 sata da budem tu, to kao uvek deluje kao puno. Sad kad sam odgledala predstavu, mislim, vredi stvarno i nije mi uopšte žao što sam potrošila 3 sata, potrošila bi još 3 sata. Uspela pušim. Ako želite da vidite još videa i savjeta za London, a ne samo vezano za Harry Potter, ovdje ću okačiti novi video kad izađe. Ok, evo nas na sljedećoj lokaciji. I ovo je najverovatnije najpoznatija Harry Potter lokacija u Londonu. Platforma 9 3/4 na stanici King's Cross. Znate onu scenu iz prvog filma kad Harry Potter treba da prođe kroz zid da bi ušao na Hogwarts Express? To je zid na ovoj ovdje stanici. Ugrađena su kolica napola u zid, pa izgleda kao da vi prolazite kroz njega. Jedino što treba doći ranije, jer ovo je mesto gde red može da bude predugačak i da možete čekati više od sat vremena. Mi smo u redu već pola sata. Možete da pozajmite šal, štapić i postoje ljudi tu koji vam pomažu da se slikate. Postoji profesionalni fotograf, tu sliku morate da platite, ja mislim 15 funti. Mi smo odlučile samo da se slikamo svojim telefonom i to nismo ništa platile. Odmah pored je i zvanični Harry Potter shop. Ima štapiće, šalove, dukseve, čokoladne žabe, Bertie Bott's Every Flavor Beans, magnete, šolje i sve ostalo što možete da zamislite. Cene su meni lično bile skroz okej, a vi ocenite jesu li vama prihvatljive ili ne. To je to, neću ništa kažem. Evo nas na još jednoj lokaciji iz Harry Pottera, to je Leadenhall Market. Ovo je viktorijanski tržni centar u City of London koji postoji od 14. veka. I fanovi prvog filma sigurno prepoznaju ovu lokaciju jer je ona korišćena za snimanje okoline Diagonali. Ova plava vrata su u Muggle svetu obična vrata, a u čarobnjačkom svetu to su vrata u Leaky Cauldron. Cijela atmosfera ovog mesta je baš posebna. Visoki lukovi, boje, detaljni plafoni. Čak i ako ne znate ništa o Harry Potteru, ovo mesto izgleda neverovatno. Vladan i ja smo primetili da ovdje ljudi često bleje posle posla i piju pivo u odelima. Četvrta stvar koju bih stavila na listu za sve hardcore Harry Potter fanove je definitivno Warner Bros. Studija gdje je sniman Harry Potter i zove se The Making of Harry Potter. Studio se naravno nalazi van samog centra, a tura je posvećena filmskim setovima, kostimima i rekvizitima iz svih delova filmova.
Karta za standardnu turu je oko 60 funti, što uopšte nije malo. Ja još nisam išla na tu turu, ali od svih koji su bili sam čula da im je iskustvo bilo fenomenalno. Tamo može da se prođe kroz originalne setove poput velike dvorane, zabranjene šume, Gringotts banke. Onda možeš da provališ kako su radili specijalne efekte, green screen i sve druge filmske trikove. Ljudi uglavnom tamo provedu 3-4 sata i onda kad završe s turom svrate u kafe i probaju butterbeer beer. Jel? Dovoljno kažem samo butterbeer. Ne znam, dalje butterbeer beer ili je samo butterbeer, nemam pojma. U svakom slučaju može da se proba i zapravo je bezalkoholno piće. Ja tu nisam znala, mislila sam da je pivo zapravo. Tako da je pogodno za decu. Ako imate decu mogu da probaju onako kao sokić. Dobro je, nije loše. To je to, neću ništa kažem.